Matematika je teška. Deca se muče sa matematikom, a ti ih još forsiraš da uče to sve i na engleskom. To često čujem i od roditelja, a i od kolega. A moj jedini odgovor i ono što moram da pojasnim jeste da bitno je da deca čuju matematiku na oba jezika. A evo zbog čega. Kroz iskustvo to je potvrdilo, a i istraživanje to potvrđuje također, jeste da mi internalizujemo ono što nam je lakše. Odnosno, kada deca imaju priliku da čuju problem kada je u pitanju matematika na srpskom, oni pokušavaju taj problem da reše u glavi, na papiru, na srpskom. Međutim, kada deca čuju taj isti problem na engleskom, pod broj 1, oni imaju priliku da uče engleski u kontekstu, a pod broj 2, i što je možda u ovom slučaju bitnije, jeste da oni pokušavaju da objasne sebi problem na jeziku koji im je lakše. Kad kažem na jeziku, prvenstveno mislim na matematiku. Matematika je u ovom slučaju lakša i oni pokušavaju matematički da objasne i formule i zadatke i postavku određenog broja, odnosno određenog zadatka matematički, da bi razumeli engleski. To bi ovdje rekli win-win u svakom slučaju. Da deca rastu i matematički, a i da unaprede engleski jezik. Da se razumemo. Prijetno.